našu kuratski. Pa jasno. A to? Mislim, ono tamo izgoralo skroz, vidiš. Nije izgoralo, nego ima vode, a i da li... Sad ćemo napraviti. Čekaj sekundu, ali. Sad ću ti kažem. Samo čuti, mi se danas čutili, ali naravno, čisto da kažem. A jel... je kući ili... Da. Ništa lečenje, ništa. Ne. E, a to me... ima jedna stvar zbog koje sam ovdje došao, to je da zaradim novac. Aha. Brzo da bi nešto platio, neki dug. Čuvajte ovo. Ko je? Pa dobro, ja se ću pravimo da napravit ću da nje opnem. Vratim. Oko 10.000 eura. Šta? Dug. Ovo napravim. Osiguranje veterinara. A on, pretpostavljam, nema nikakva primanja, ništa. Ima, radi. Radi? Radi. Fazan, može to, tako, ne? Fazan je što ga radi, ne pije. Ali će ga radi. To je nevjerovatna stvar. I to bi rekao, iz prostog razloga bi volio možda i da pošaljem poruku neku. Jer sam doživio sam se, ja njega volim, ja njega volim našem svom tijelu, znaš. Ne bi dao da iko digne nikad ruku njega, kažem što za njega. I jednim delom ga ne opravdavam u tome, ali ga... Možeš da razumeš, da? Mogu da razumem, jer bi bio u ratu, kao civilna lica. No... I to su verovatno sigurno neke posljedice. Sigurno, da. I druga stvar, to je bio ovaj bus razvod. I sigurno ti ima naš neke stvari koje ja možda i ne znam. Pogotovo ovo prethodno što si rekao. Da, to je sigurno. Ovaj... Da, pa ja živim sam, brat. A gde je sestra kad je u Srbiji? U Beogradu studira. Ne, kod mame ili kod tate? Ne, kod majke nema komunikaciju. Kada samo ja sam. A i ti si kod mame, a... Ne, ja, suštinski ne, ja sam odišao od majke. Odišao sam od majke od srazu i u smislu krenuo sam s njom, pa sam nešto smo posvađao jer mi je bilo krivo od oca, u sredstvu situacije, ja sam vezan za stan. A, on živi sam, ona živi sa, tako reći, sestrom, a ti sam? Da, ja sam suštinski s ocem, da živim u mom stanu, nebitno, to je nebitno da... Da, dobro, ovako spiram, da, info, aha. Ali ja sam tu za njega, za sve vrte i da ga naučim, mislim, učim. Bukvalno ispod da ja njega učim ponašanje, eto. Koje godište? 68. 68? Mlad čovjek. U ozbiljnim problemima. Ja sam u letu poludeo, brate, bio. A šta uzim? Rak. Najgore. To vrlo to ne znao glavno lošo. Da vredi, to je bolest. Jer. Tako da, ima tu još sve sva što se meni, znaš, dešavalo i društveno, socijalno u životu. Ovaj... Leovala, brate, ne... Ajde, brate. Sad ću ti gledati. Vas dve nema tu pajač, tako? Opa! Ali je od... Mogu sam da ima. Idem da ispušim pola prilike, pa se vraćam. Hajde. Ja sam imao nekoga. Neću upajačno. Ne, ostao mi neću. Jo Bože, Saški nima. Napravio sam bar 16, a ostao mi 4.
ne zna se oni iz... iz... Odmah se vraćam ispred sam. Ne, ja možeš jednu vodu da se ne. Hoću. Razumeš? Ovo, tu cijel grad zna. To je stvar... Ja to ne mogu sakrem. Ako neko odiš u moj grad, ja sam ti lupam novinara. Ja znam da je lupam... Ja znam novinara iz Pink RS-a, rekao je, znaš, nego što sam ušao, ja ga znam lično, i ja raspitivio ću tebi u Kragovicu. To oni to rade, verovatno. Pa dobro, ne ide, zove ovako. Šta god. Ako bilo koga da pita, to je prezime zvučno, to je jedan jedini čovjek i ja. Mislim, majka i sestra. Ali muštva, muškarca, to je to. A to se zna. Ne, onda pazi, onda okej. E, o tome se... To je, bravo, ja se... Jedina stvar koju sam se ja plašio, prema što sam ušao ovdje jeste, to sam zamolio tamo, da se ne raspituju, nego da ne mešam u porodicu. Ali ja znam da je to nemoguće, što mi se uvuće. To je uvek najzanimljivije. A sad to treba sve da se napravi, da se spakuje, da bude jedna lepa priča u smislu motivacije za neke ljude, jer to nije priku da se dešava svako, nemoj da u svim porodicima skoro. Skoro sam uopredicim neka tako osoba. Pa ja sam nosio sa ovom neke druge probleme, mojete se ne odresio. Nije nikad pravi probleme tako, nevira, dobar. Bubica, duša, razumeš, hvala Bogu. Da, bar to. Ja bom da uvijek koliko doktorat. A imao se odreće, bilo sam to. I to je sve snosio negdje, meni u životu neke, razumeš? A ja sam pritom, sve to dešavalo, i sam živio, i tako. I lupam sport i šta god sve što sam radio, radio sam. Vidi, pas, ako je već tako, vidi samo ono, sedi sa sobom, vidi šta, kako želiš, ti mislim da napraviš plan i program, priča to ne možeš, ne mislim bukvalno, naravno. Ali da znam šta ću reći, šta ne, u smislu što... Šta i u kojem ne? Moram ja da kažem da ti daš, kako radio, šta je polomio lupom od rebara i kogreba. Da.